Šta je glavni uzrok otkazivanja avionskih letova? Da li se može predvideti na kojim svetskim aerodromima će biti najviše problema? O tome pričamo sa Petrom Vojinovićem, direktorom portala Tango Six. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala Bogu, ovog puta nije neka avionska tragedija ili nesreća, ali svakako jeste nešto što će obeležiti, čini se, ovo leto. Pa tako čitamo, evo, u pojedinim novinama, nastavljen haos na aerodromima u Nemačkoj, red od 2 kilometra, mnogima presed da na taj način odmor. Šta možemo da očekujemo u narednom periodu? Baš tako. Eto, čak i u Nemačkoj imali smo pre neki dan problem ovih srpskih ginekologa koji su zapeli na jednom od najvećih aerodroma na planeti u Evropi, sigurno sa najvećom aviokompanijom Lufthansom, tako da nismo samo mi, nego svi. Ono što se sada dešava je zapravo kombinacija dva faktora. Dakle, prvo, ta letnja sezona gde se inače najviše leti tokom godine, sledeće 2 meseca posle. Pa i da nije bilo cijela priča oko korone, opet bi bio problem, opet bi aviokompanije bile napregnute. Ali onaj bitniji problem je zapravo ta globalna pandemija koja je uzrokovala kolaps biznisa od skoro 80% onoga što ste radili kao aviokompanija. Aerodrom je nestalo tokom korone. Vi ste posledično morali da se poslovno prilagođavate tome, odnosno otpuštati ljude. I kada je došao restart, koji opet znamo kakve su bile komunikacije država prema biznisima. Nisi mogao da znaš kada će neke mere da budu ukinute i oni u većini slučajeva, ne toliko aviokompanije. Aviokompanije imaju profile zaposlenih čije su obuke duže kompleksnije. Nisu ih otpuštali, velika većina, imali su subvencije i većina zaposlenih je bila na neplaćenom. Dok na aerodromima većina tih profila koja je neposredno zadužena da opslužuje avione, da kada on sleti sve ono kada je na gejtu, radi nešto oko njega, ubacuju torbe u avion, radnici na održavanju aviona, oni koji vam skeniraju ručni prtljag u zgradi aerodroma, svi ti poslovi su bili izgubljeni, odnosno ljudi otpušteni ili ljudi izgubili interesovanje za njih i sada ne mogu svetski aerodromi, to je globalan problem, da ponovo nađu te radnike i nastaje jedan veliki jaz u najgore vreme u letnjoj sezoni. Da li je to razlog, da vas pitam konkretno i praktično iz svog iskustva, da li je to razlog što se dugo čeka na čekiranje samog prtljaga? Mi dođemo i na red i sada mi stojimo tu. Ništa se ne dešava, oni čekaju da već koji je prtljag čekiran, da krene ona traka, da bi dalje išlo, ali to se ne dešava. Da li je upravo to razlog zato što nema neko to da odnese, mislim, verovatno jedan ili dva čoveka i zato im treba verovatno i više vremena da to zapravo prenesu u kamion ili kako se već zovu ona prevozna sredstva? Baš tako, dakle, to otprilike trebalo bi da traje negde 30 minuta do 40 najviše, ali od trenutka kada vi krenete, kada avion stane, kada oni priđu u avionu. Ovo što se sada dešava je zaista jedino isključivo nedostatak tih radnika zbog ovih stvari koje sam naveo. Vrlo konkretniji primjer imamo preko vikenda Air Srbija je otkazala let Beograd-London i obavestila je putnike. Zašto? Zato što su im iz Londona javili pa vi kad sletite mi nemamo radnika da vam isprazne avion i vi nema potrebe da dolazite. Oni su zbog toga otkazali. Dakle, toliko je zaista loša situacija. Naprimjer, evo sad ste malo pre iz Frankfurtskih vesti pročitali da su ekstremno veliki redovi. Nemačka država je pre 2 dana, zato je baš odlučila da uradi nešto veoma neuobičajeno u ovoj industriji, a to je da pod navodnicima uveze preko 2000 radnika tih profila iz Turske, koji će da hitno dopune, da kažemo, te rupe. I oni su već obučeni, to je isto problem, dakle, oni se kratko, svi ti radnici obučavaju, ali neki, kao što su, na primjer, ovi koji vam skeniraju ručni prtljag, da njih vazduhoplovna i bezbednostna tela sertifikuju, pošto je specifičan posao, treba 3 do 6 meseci i onda je kombinacija svih tih faktora nešto što, da ponovimo, nije
krivica isključiva tih biznisa i nisu oni toliko nesposobni ili glupi, nego ih je pandemija toliko oštetila. Mi zapravo tek sada osjećamo pun kapacitet posljedica pandemije koja je, čini se, bila završena donekle, ali evo opet imamo i slušamo o porastu broja novozaraženih. Kada govorimo o Frankfurtu i Nemačkoj generalno, evo i informacija, kaže, mnoge slali kući na aerodromu u Düsseldorfu, putnici su vraćani kući dok je njihov prtljak zarobljen negde u zgradi uz objašnjenje da dođu kasnije. I šta sad mi, gospodine Vojinoviću, možemo da očekujemo, s obzirom da letnja sezona je, kao što rekao smo, tek počela, tek naredna dva meseca treba da budu realizovani turistički aranžmani. Možemo li se mi zaštititi od ovog nekako? Kako da budemo sigurni da će naš avion zaista i poleteti? Dobro pitanje. Kada ste pomenuli turističke aranžmane, dakle kategorija putnika, imamo više kategorija putnika koji lete, oni koji idu na more, koji su 99% slučajeva platili neki aranžman nekoj agenciji, to su takozvani čarter letovi, oni su plaćeni mjesecima unapred aviokompanijama i sa velikim stepenom sigurnosti možemo reći da vam tu apsolutno ništa se neće dogoditi. Dakle, jedino ćete kasniti. Dakle, ponesite, ne znam, strpljenje, sitnu hranu pre nego što naravno uđete u, pređete preko granice u aerodromu. Dakle, ono što se tu može očekivati je stabilnost. Redovne linije, dakle, one za drugu kategoriju putnika, pa čak i preko velikih čvorišta, će biti problematičniji. Imamo, dakle, veću mogućnost da sve te karike zakažu kada se radi o povezanim letovima. To je, ajde da kažemo, najrizičnije. I putnici uvek treba da biraju aviokompaniju. Kao što smo videli ovaj slučaj u Rimu gde je bio Vizer u pitanju, on je u isto vreme odlična aviokompanija, hoćete da putujete jeftino, ali mnogo loša aviokompanija kada treba da se ophodi prema vama. Pogotovo u tim kriznim situacijama, ali mnogi su komentarisali to upravo. Ko im je kriv? Hteli su za 10 evra kartu, pa sad desilo se to što se desilo, onda čekate. Ali to nije razlog da neko ne bude ispoštovan do kraja, kao putnik. Tako je, ima i prava, možemo i o tome da pričamo, ali savjet je, dakle, da zavisi, naravno, nivo potrebe da dođete negde. Ako baš morate, birate uvek skuplju aviokompaniju, što zvuči kontraintuitivno, zato što ona inače ima više letova u toku dana do destinacije do koje letite. Kao što su, na primjer, Lufthansa i neke veće aviokompanije, i ako vam taj jedan let pre podne bude otkazan ili pomeren, mogu da vas stave na let za 2 sata istoj aviokompaniji u isti dan. To je skuplje. Low cost aviokompanije često imaju mnogo ređi broj tih letova tokom nedelje. Da. Kada govorimo o letovima između Srbije i Crne Gore, tu nema problema, mada sezona je i tamo uveliko počela. Kažu da je Crnogorsko primorje prepuno, ali mi ne možemo, pretpostavljamo, očekivati da će biti sličnih problema. Ne verujem. Dakle, Beogradski aerodrom isto radi na, da kažemo, vrhunstvo kapaciteta. Jedan od primjera, dakle, baš sad za vikend, da je Srbija otkazala još jedan let. Avion koji je išao za Tivat pre tog leta je kasnio iz ne znamo kog razloga. Let za Tivat je bio potpunosti otkazan, budući da zbog prethodnog kašnjenja avion nije mogao da slede Tivat, jer Tivat radi samo preko dana. To sam htjela da vas pitam, da li je tačno da ne radi noć, a očigledno ne radi? Da, to je jedna potpuno druga tema, to će oni možda nekad rešiti, ali i tu da pomenemo taj veliki korpus uticaja koji zaista nisu ni do aerodroma, ni do aviokompanije, to je takozvana viša sila. Ili ona vremenska kataklizma za vikend, ili nešto drugo, i tu onda aviokompanije nisu dužne da vas kompenzuju, samo da budu ljubazne i predusetljive. I ono što za kraj možemo da zaključimo, da očekamo da će gužvi zapravo na svim evropskim aerodromima tek biti, s obzirom i na te olakšavajuće okolnosti putovanja. Nemamo više PCR testove, barem u većem delu tih popularnih letovališta, tako da budemo spremni. Da se
naoružamo strpljenjem da biramo aviokompanije, najpraktičniji mogući savjet koji imaju više letova u toku dana do destinacije koje idemo, da znamo svoja prava koje nas štite. Imate na sajtu Direktorata civilnog vazduhoplovstva. A niko to ne čita, ubeđena sam. Ili retko ko, ajde da ne budemo isključivi, retko ko to čita. I nije poenta da utužite aviokompaniju i da tražite kompenzaciju novčanu nakon, pošto to imate dosta prava koje vam to omogućavaju. Negde 60 dana je neki zakonski rok ili obavez aviokompanije da to uradi. To je naravno nebitno. Bitnije je da se u tom neposrednom trenutku ta situacija reši. Ova dva skandala koje smo imali tokom vikenda, Rim i ginekolozi preko Frankfurta, jeste bilo dramatično. Jesu bila malo preterivanje u medijima u karakterizaciji svega toga, pa da su zarobljeni, pa da je ne znam šta god. Ali ne dešava se u 90% slučajeva da se ne vratite nakon dva, u vrh glave, tri dana nakon takvih katastrofalnih situacija. Da. Dakle, ali jeste neprijatno, decom, ali... Zato ko će kažem, moja deca jedno su izdržala tih sat vremena koliko smo stajali u redu da čekiramo prtljag, a zamislite dva, tri dana da budu na aerodromu ili da jednostavno ta neizvesnost kada ćete krenuti, to je tek posebna priča. Ali, zato, i samo to, znači, kad idete s decom na more, to, znači, preko turističkih agencija i mnogo unapred, to vas donekle malo više štiti da taj let neće biti otkazan, jer je on najskuplji za aviokompaniju, najviše zarađuje zapravo na njemu, unapred ga rezerviše. I u interesu je da to bude i sprovedeno. Jasno, svakako ćemo se vi i ja ponovo vidjeti ovdje, tek je leto počelo. Hvala vam. Hvala vam.